Poštovani gledalci, ukoliko ste se sada uključili u naš program, želim vam dobro jutro. U ponedeljak je majka šestoro dece Jelena Miletić uhapšena zbog neplaćanja kazne koju je dobila zbog nevakcinisanja deteta. Ona je odvedena u kazneno-popravni zavod Požarevac na izdržavanje mesečne kazne. O ovome će nam govoriti Slaviša Miletić, suprug, inače član pokreta Dveri, kao i Marija Janjušević i Dragana Milićević, takođe iz pokreta Dveri. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam što ste došli. Miletiću, pre svega nam recite, pretpostavljam da ste se čuli sa suprugom, kako je ona u ovom trenutku? Pa mi smo imali juče jedan kraći razgovor, koliko je to moguće, iz uslova kojima se nalazi. Zaista, ono što mogu kažem, da je ona izuzetno hrabra žena sad. Na koji način to preživljava, to ćemo vjerojatno više saznati onog dana kad se pojavi među nama i među slobodnim ljudima. Šta se dogodilo u ponedeljak? Kao što sam mogao da razumem, zaista nije sjajno tamo i to je potpuno sigurno da je teško za jednu ženu. Mislim da i muškarci jako teško podnose takve uslove i samo okruženje nije okruženje kojom ona prirodno pripada, nažalost, ali ono što sam mogao da čujem i što ovim putem sugerišem, zaista tu ima i drugih žena koje su na neki drugi način ugrožene. Shvatite da tu, ako sam dobro upućen, 10 žena koje izražavaju kaznu zbog određenih prekršaja koje naravno nisu imale, nisu bile u mogućnosti ili iz nekih drugih razloga nisu platile novčanu kaznu. I ako sam dobro shvatio, uslovi su loši, žene su u jako lošem stanju. Da, a što se dogodilo konkretno u vašem slučaju u ponedeljak? Tako, konkretno u ponedeljak smo, kao što smo već i ranije izjavljivali za neke medije druge, otišli smo da obavimo tu proceduru za najstarijeg sina, on već u junu će biti punoletan i treba bi da dobije dokument, ličnu kartu, i prilikom izdanja tog dokumenta, pošto je lice maloletno, neophodno je da oba roditelja budu prisutna. I onog trenutka kad je supruga dala svoju ličnu kartu, policajci su shvatili da je ona pod potjernicom, ili kako se to već u njihovom žargonu zove, i jednostavno su je opkolili. Od tog trenutka ona je bila lišena slobode i sve do onog trenutka dok nije sprovedena u kazneno-popravni zavod. Ona je bila na potjernici samo zbog neplaćanja kazne. Tako je. Tako je. I ono na što bih ja stavio akcenat... Kolika je kazna? Vi ste odbili to da platite? Odnosno, ili niste platili? Kazna je 30.000. Zbog čega niste platili? Ja ću vam apsolutno objasniti sve o čemu se radi. Kazna je 30.000. U ovom trenutku kad sam proverio, nije to samo 30, danas je već spakovano i sve je stiglo na naplatu i ona je sad pod potjernicom, pod svim kaznama, mislim da je jedna ostala i advokati rade na tome da se sve to prikupi. Pitaju me zašto nismo to ranije uradili. Prosto je bilo nemoguće. Prvo, nemoguće, sam iznos, ne bih ga ni pominjao, je već daleko ozbiljniji od tih 30.000, nije sporno, rešit ćemo to koliko budemo brzo mogli. Ali želim samo prvo da kažem, izvinjavam se, krucijalno je to da nam kažete, vi niste vakcinisali troje dece od šestoro. Tako je. Zbog čega? Pa vrlo jednostavan razlog. Vi znate da se posljednjih godina ozbiljna prašina podigla oko vakcina u cijeloj srpskoj javnosti. Znate da su određeni dnevni listovi vršili neku, ajde kažem, neku presiju. Ja u razgovoru sa novinarkom sam saznao da je to edukacija. Ja nisam zaista, ne mogu da se složim sa tim da bi jedan dnevni list treba obavljati edukaciju stanovništva. Zaista njima hvala ako su imali neku dobru nameru i to je jedan, računamo, ozbiljan list i trebalo bi to tako i da posmatramo. Međutim, s obzirom na to da se ozbiljni stručnjaci spore oko toga da li su vakcine zaista dobre, naročito da li su dobre vakcine te koje se prodaju kod nas ili koje se uvoze za naše tržište, pa onda podatak da je obavezno vakcinisati decu, ako uzimo u obzir da u zemljama zapadne Evrope, gde sam neko vreme i živeo, to nije obaveza, to je izbor roditelja, kasnije punoletnog lica također, onda je to bio jedan ozbiljan signal za nas, da li da mi našu decu prepustimo eksperimentu. Onako, nikad se nismo ozbiljno bavili time, previše ozbiljno, ali s obzirom na to da zaista ima mnogo lekara u svom okruženju, prijatelja, ja ću vam reći da su oni, kada ovako kad pričamo u nekim intimnim krugovima, da su oni vrlo uzdržani po pitanju vakcine. I mislim da neko pokušava ozbiljno da obmane javnost sa rečima da cela struka, kako li kažu, medicina, moderna medicina podržava vakcinu. Apsolutno to nije istina. Čekajte, da li ste vi za to da vakcinišete svoje troje dece ili ne?
koje nisu vakcinisane. Ili ostajete pri stavu koji sam pročitala i kažete nam da li je to istina, a to je da ne pripadate antivakcinaškom lobiju i da biste vakcinisali decu, ali sa vakcinama koje dolaze iz zapadne Evrope, a ne domaćim vakcinama. Tako je, tako je. I tu upravo ću se nadovezati na ono što malo pre nisam završio. Sam podatak da je pre kupovine, pre nego što je Torlak prodat Novartisu, sam podatak da je donet zakon po kom proizvođač vakcine nije odgovoran za eventualne posledice po pacijenta i za nas kao ozbiljne i odgovorne roditelje sasvim dovoljno da mi ozbiljno razmišljamo o tome da li zaista želimo da vakcinišemo našu decu. I da, mi nismo protiv vakcinacije, zaista, evo, ja i javno kažem, moja porodica je spremna za vakcinaciju, sa svim vakcinama za koje će bilo ko dati bilo kakvu garanciju da su one zaista ispravne. Ili da nam dozvole da iste te vakcine o našem trošku kupovine i transporta dovezemo, donesemo u našu zemlju i stručno medicinsko osoblje obavi tu vakcinaciju. Koliko deca koja nisu vakcinisana imaju godina? Pa u ovom trenutku svih 6 dece od kojih će prvi biti uskoro punoletan su delimično nevakcinisani. 3 najmlađe dece sigurno nije, apsolutno nije vakcinisano. I ja mogu da ispričam i neka pozitivna iskustva u vezi sa tim. Ono što je sasvim sigurno, kao i svi roditelji danas su savremene bolesti, uglavnom se odnose na bolesti respiratornih organa. To se dešava kod nas, se u praksi uglavnom dešavalo posle tih vakcina. Pričamo o ovoj starijoj deci koji imaju 18, 15 i 10 godina. To se uglavnom dešava, sad ne ulazim u celu tu priču, ali odlaskom kod pedijatra mi dobijamo određene lekove. Ti lekovi, nekontrolisana količina antibiotika, kortikosteroida, stvaraju neke druge nuspojave i neke druge probleme. Zaista smo imali ozbiljne probleme zbog nekontrolisane količine antibiotika upravo sa devojčicom koja ima 10 godina. Mi smo jedva taj problem izlečili i rešili. Evo, sad tek možda pre jednu godinu i godinu i po dana. Sve su to posledice antibiotika. Hoću da kažem, u prilog tome gdje se stalno neko poziva na struku. Pa dobro, pa gde je struka u medicinskom centru ili u bolnici u Loznici? Zaista ima vrsnih pedijatara, ali postoje ljudi koji se sa našim decom igraju kao da su oni zamorčići. Vrlo jednostavna stvar. Pošto sam i malo pre rekao, zaista imam puno lekara, puno prijatelja lekara i zaista sam u kontaktu sa vrlo ozbiljnim lekarima. Kad sam, recimo, u onog trenutka kad sam govorio šta su to moja deca dobijala, ja mogu da vam kažem da su oni bili zaista začuđeni. To su neke doze koje ne pripadaju ni meni kao čovjeku koji ima skoro 100 kg težine. Prosto nije normalno to. Ali da se vratim i na ove vakcine, zaista mi shvatamo da je to neophodno da bi, naročito u ovom trenutku kad postoji ozbiljna ugroženost zbog, ajde kažemo, nekih ljudi koji nam dolaze u naše krajeve iz zemalja koje i ne znamo ni ko su, ni šta su, ni kako im je poreklo, da kažemo, ilegalnih migranata, zaista postoji. Ja sam jutro imao jedan ozbiljan razgovor, 15 minuti, sa ženom iz struke koja je lekar i nemam potrebe da pominjem ime, a vrlo je poznata i na kraju smo se složili oko toga. Da mi zaista imamo problem i da je pritisak ovoliki u ovom trenutku na nas samo zato što imamo očekuje se nekontrolisan broj migranata u zemlji Srbiji. To je ozbiljan problem. Ja sam danas saznao da je postojao, da u stvari i danas u Republici Srpskoj postoji jedan objekat, ja sad ovog trenutka ne mogu setim prave reči, ali to je karantin, iz kog su neki ljudi iz karantina su pobegli, prešli granicu i došli u Srbiju. To je također ozbiljan problem koji niko do danas nije pomenuo. A da li se plašite za zdravlje svoje dece s obzirom na to da nisu vakcinisana i da li recimo drugari iz odeljenja ili uopšte njihovi roditelji, kako gledaju na to? Nikada do sada to nismo primećivali. Vidjet ćemo šta će se u ovom trenutku dalje dešavati. I nemam razloga da se plašim za zdravlje svoje dece zato što je naša sredina, ja računam, da je 99% dece koja borave zajedno sa mojim djecom je vakcinisana i moja deca po pravilu, ako ja dobro kao laik govorim, ja nisam medicinski stručnjak, ne bi na nijakav način mogla da ugroze drugu decu. Da li će oni, neko je komentarisao na društvenim mrežama, nisam se previše upuštao u te komentare, zaista nije imalo smisla, ali je neko komentarisao da su u nekom smislu moja deca kliconoša. A to je ozbiljno neobavešteno.
upravo su kliconoše ona deca koja prime vakcinu. Ja to malo drugačije posmatram. Ali hajde samo da se vratimo na početak, a to je da je vaša supruga i dalje, odnosno u ovom trenutku u pritvoru. Tako, još uvijek je, pa ona nije u pritvoru, ona je u zatvoru. I to je ozbiljna razlika i sam tretman, ako ste nekad imali priliku da obiđete nekoga koja je u zatvoru, vidjeli biste da to nije prijatno, to zaista ne pripada jednoj ženi. Ja sam to vrlo jednostavno rekao, moja supruga je odlazeći, kada se pozdravila sa mnom, onako kako je mogla se pozdravi jer je brutalno bilo odvođenje, utešio sam je rečima ako je to uteha. Prvo, vrlo je interesantno, moja supruga teši mene. Dakle, nije bila uznemirana? A ne ja nju. Ne, naravno da nije uznemirana. Ona je spremna da i zna šta sve može da se desi. Zaista ne može da se desiti ništa što ona već ne očekuje. Ali ono što je važna stvar, ja sam je rekao, evo dobila si, mnogo ljudi je komentarisalo zbog toga što je rodila 6 dece, 5 sinova i ćerku, da bi trebala dobiti neki orden. Zaista nama nije neophodan nikakav orden. Mi orden već imamo. Imamo 6 ordena u kući i to je za nas dovoljno. Ali rekao sam, evo dobila si orden, kakva država, takav ti orden daruje i to je, mislim, sa tim rečima sam je ispratio u zatvor. Evo, upravo ćemo se tu i dovezati na Draganu Milićević koja nam dolazi iz Pećinaca, majka 3 dece i koja je pre 2 godine, ukoliko se ne varam, dobila otkaz u gradskom, u Centru za socijalni rad. Zbog čega? Pa... Tada da dobijem otkaz nije postao ni jedan opravdan razlog, niti je bilo pravnog pokrića za to. Jedini razlog zbog kog sam dobila otkaz jeste poseta našeg predsjedničkog kandidata, gospodina Boška Obradovića, mom imanju. Ja sam tada brinula o 90 korisnika programa. To su ljudi koji su izuzetno stari, bolesni, sami, prepušteni sami sebi i ja sam bila jedna od retkih koja je prelazila njihov kućni prag. Tog momenta u mojoj porodici nije bio niko zaposlen, sem mene i nažalost pokazuje ta činjenica da sam dobila potpuno neopravdano i bez ikakvog obrazloženja. Otkaz pokazuje odnos našeg društva prema majci 3 dece. Tog momenta nije učinjena šteta samo meni, nego i svim tim bolesnim i starim ljudima. Dakle, vi hoćete da kažete da u predsjedničkoj kampanji prilikom posete vašeg lidera, Boška Obradovića, vašeg domaćinstva i vašeg kući, da je posle koliko nedelju dana ste dobili? Ne, posle nedelju dana dobila sam otkaz, znači isključivo. I šta je pisalo na rešenju? Da, ugovor je bio na godinu dana, što znači da su sredstva bila obezbeđena za taj ugovor, ali u rešenju je pisalo da naprasno u toku nedelju dana ta sredstva su nestala. I evo ova dva slučaja možda i nisu usamljena da pripadnici Dveri negde imaju problem sa pojavljivanjem u javnosti. Da li vi to isto tako mislite? Pripadnici ne samo Dveri, već čini mi se svih opozicionih snaga ili bilo ko ko čak i nije politički opredeljen, ali se usudi da kaže da u ovom društvu nešto ne valja. Mi sad valjda treba da žmurimo na to da u 80 gradova u ovom trenutku imamo protestne šetnje. Tako da su to najsvežiji primjeri u pojedinačno u gradovima. Ali nisu jedini. Gde nisu, svakako nisu. U Šapcu je, na primjer, vlasnik prodavnice kućnih ljubimaca zatvoren na 3 meseca, dozvoljeno mu je samo da dolazi da hrani životinje. Evo u Aleksandrovcu Župskom, gde mnogi roditelji jedino primanje koje imaju jeste popisivanje struje. Da sad ne ulazimo u tu priču koliko je to nelegalno, ko stoji iza toga, koliko mali deo dobijaju ti ljudi, njima je jednostavno rečeno da više ni to ne mogu da rade. Zašto? Zato što su učesnici tih protestnih šetnji. Pogotovo je teško u malim mestima, baš kao što su Pećinci i Loznica, gde je olakšan rad, da kažem, obaveštajnim službama, da svakog pojedinačno mogu da
identifikuju i da onda krenu pretnje i druge represije. Ja bih se nadovezala na ovo što je moj kolega Slaviša Miletić govorio. Činjenica jeste da su oni odlučili da ne vakcinišu decu, znali su da to povlači određene kazne, ali je sad veliko pitanje da li bi se na taj način ophodili prema Jeleni Miletić, da ona nije supruga Slaviše Miletića, člana predsjedništva Dveri. I sad, da čak zaboravimo i sve to, ona je žena, majka 6 dece. Nju niko nije pitao šta će biti sa to 6 dece kad nju odvedu. Zamislite, majke u malim sredinama, mi smo svi svesni koliko smo osiromašili, koliko smo siromašna država, koliko imamo stanovništva koje je u velikoj bedi. I sad, žena nije vakcinisala decu, da joj se to isto dogodi, da je odvedu u zatvor, ko će da brine o toj deci? Sad se dalje nadovezuje još jedan strah koji je vrlo diskutabilan, a o kom bismo mogli više da govorimo, oduzimanje dece i usvajanje dece od strane nekih lica koja su često i van države. Sve te osobe imaju ime i prezime. Ja mislim da bi okrugli stolovi i jedan dijalog o tome mnogo doprineo da se građani bolje informišu. Evo, kad smo mi pričali o vakcinaciji, da naglasim prvo da mi nismo nikakvi antivaksi, kako jedan pogrdan naziv za te ljude. Dakle, Srpski pokret Dveri nije protiv vakcinacije. Mi smo protiv represivnih mera. Roditelj bi morao imati prvo informaciju o kvalitetu vakcine, a i izbor, slobodan izbor, da li će svoje dete da vakciniše, da može da se dogovori sa lekarom. Ako lekar ne preuzima odgovornost za posledice, evo, preuzet će roditelj odgovornost za to što nije svoju decu vakcinisao, ali mu dozvolite da preuzme odgovornost. Treća tema, vrlo važna, nasilje nad ženama, o kome se toliko priča. Prošle godine ubijeno 32 žene, niko nije dao ostavku, nikakve velike teme nisu pokrenute. Važno je samo da se kleveće Boško Obradović, da je on taj. On nikad ne bi dozvolio da jedna žena ima takav tretman, ja sam u to potpuno sigurna i svi znamo koliko se on založio, ali ne tako javno, da ne bi još, ono čega se mi svi pazimo jer smo pristojni u Dverima, tvrdim da jesmo, jeste da nas ne optuže da prikupljamo jeftine političke poene. Toga se strašno pazimo. Zbog toga i ovo što je izašlo u javnost sa Jelenom Miletić, da kažem, neki minimum mi smo morali da reagujemo, ali mi od toga sada ne pravimo dalje neku dramu, držimo se činjenica, dakle, u redu, zakoni treba da se poštuju, ali šta je tu najvažnije? Zakoni moraju biti isti za sve. A ne da sada Jelena Miletić sedi u zatvoru, da su njena deca, Bogu hvala, imaju veoma posvećenog oca, pa su ta deca zaštićena, ali neka druga su, znači, u opasnosti. Sad je bila kazna za neplaćenu vakcinaciju, drugi put će biti neki parking, nešto što čovek u svojoj svakodnevnoj zaposlenosti prosto propusti. I vi ste u opasnosti da vam zakucaju na vrata izvršitelji, policajci da vas uhapse i tako. Izvinite, samo još da dodam, zakon važi za Jelenu Miletić, ali ne važi za ubicu Stanike Gligorijević na naplatnoj rampi Doljevac, ili je ublažen za Palikuću, ženu koja pokušala čoveku da pali kuću, odnosno da ga ubije, ali su to posle ublažili, stavili joj na nogicu i ona se šećka po svojoj kući. Jasno. Želim da vas pitam, da li bi vaša supruga bila uhapšena da, odnosno ona ne bi bila uhapšena da ste samo platili kaznu? Tako je, ali postoji ovdje još jedna vrlo važna informacija za vas. Ja ne moram da krijem, jer dovoljno je pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Loznici, da ne moram da krijem da imam insajdere i tamo, naravno, imam ljude koji su mi ozbiljno prijateljski nastrojeni prema meni. I oni su znali da se to, i imao sam podatak, da se to neće desiti. Već su im upozoravali da će to biti za neki mjesec i da bih to trebalo na neki način rešiti. Kada ste dobili prvu kaznu?
Pa ja stvarno ne mogu taj tačan podatak da nam, ali znam da je u junu mesecu bi ta prva kazna koja je došla na red za plaćanje došla do tog nivoa da neko treba da izda poternicu da se takva osoba privede zakonu na odsluženje te kazne ukoliko je novčana kazna zamenjena kaznom zatvora. To bi trebalo biti u junu mesecu. I ja sam se spremao za taj junu mesecu u smislu, znači imao sam dilemu, ali imao sam još vremena, da li ću da platim, da li ću da... ne znam šta da radim. Ovo je zaista iznenađenje. Jer, znate kako, mi svakodnevno imamo, ja sam čovjek koji prelazi desetine hiljada kilometara na godišnjem nivou automobilom, zaista mnogo, i logično da pravim neke saobraćajne prekršaje. Nadam se, oni zaista i nisu neki prevelike, ali stalno me neka kazna zakače. I onda zbog toga neko platim, neko zaboravim da platim, onda posle dođe opomena. Ja više ne znam šta sam platio, šta nisam. I uglavnom, zbog te svoje preokupiranosti poslom i porodicom i svim, to dođe da se plati onda kad me nazove policajac. Onda još uvijek nije raspisana poternica za mene, ja to platim i to tako funkcioniš. Ja mislim da to kod 90% građana ne na nekom tom nivou tako funkcioniš. Znao sam da će biti problem sa Jelenom, ali tačno smo znali kada dolazi ta prva kazna, kada će morati bude raspisana poternica za njom. I to je bio jun mjesec. Znači, hoću da vam ukažem na to da, kao što smo malo pre razgovarali, da je jedna žena koja je govorila pre tri nedelje ili dve ili tri nedelje u Loznici dobila prekid ugovora o radu u nekim gradskim institucijama jer je ona građevinski inženjer, ne znam šta je tačno obavljala, rečeno je vrlo jasno, precizno, ne možeš da šetaš i da se naplaćuješ iz državnog budžeta. I to je bilo za nju jasno i ona je govorila i na sljedećem skupu, naravno, nije odustala. To je ovako vrlo interesantno. Dragana, da li ste i vi to tako vidjeli i ne možete da radite u Centru za socijalni rad i da budete ujedno pripadnik pokreta Dveri? Da. To ste vi isto tako vidjeli i vaš otkaz u ugovoru? To je jedini razlog zbog kojeg sam dobila otkaz. Ono što moramo da kažemo jeste da ponovimo da imate troje dece i pretpostavljam da izdržavate, da ste izdržavali decu od te plate. Da, i tog trenutka oni su bili jedno na fakultetu i niko od članova porodice nije bio zaposlen. Jedini razlog zbog kog sam dobila otkaz jeste moje političko angažovanje i poseta Boška Obradovića mom imanju gdje smo mi govorili o propasti srpskog sela i poljoprivrede. Ako težimo jednom humanom društvu, demokratskom, uređenom, takve stvari su prosto nedopustive. Kako ste primili tu vest da više ne radite? Pretpostavljam da je to iznenada bilo, naravno. Pa naravno, jeste bilo iznenada. Pa kao i svaki čovjek koji se trudi da svoj posao radi potpuno odgovorno, savjesno, ja sam puno svog vremena i energije odvajala za te ljude želeći da im pomognem, shvatajući njihovu veoma tešku situaciju i zdravstvenu i materijalnu. Izvinjam se, bila je i pohvala na sajtu, tekst od tebi je bio. Da, malo pre nego što ću dobiti otkaz, oni su me pohvalili za moj rad, pa sam bila na sajtu veoma kratko. Opštine Pećinci kao dobar radnik, ali to nije smetalo da već za nedelju dana dobijem otkaz. Ja bih želela da ovu priliku iskoristim da slučaj naše drage, hrabre Jelene Miletić iskoristim da skrenem pažnju javnosti na jednu temu o položaju žena koje su se odlučile da svoj život posvete domaćinstvu i odgajanju dece. Danas je umrežen taj stereotip da su to žene koje su neobrazovane i opšte je prihvaćen. Zbog toga niko nema ni želju ni volju da se tim ženama bavi i da im posveti bilo kakvu pažnju. One se nalaze na potpunoj margini skrajnute u društvu, a to prosto nije tačno. To su žene koje veoma posvećeno u tišini, hrabro, čuvaju našu tradicionalnu porodicu i
koje nemaju nikakve beneficije od strane države za to. Pričat ćemo i o tome nešto kasnije, s obzirom na to da ste vi članica ženske snage Dveri. Želim samo da se vratimo na suprugu gospodina Miletića. Ona je trenutno u zatvoru sa ozbiljnim izgrednicama. Ne mogu to da kažem. Zaista, to je izdvojeno odeljenje. Borim se da svugdje na svakom mjestu govorim istinu i možda je u prilog sada svemu ovome izgledat će malo strašnije ako kažem da je ona samo tamo sa nekim ozbiljnim zločincima ženskog roda, ali koji su usput i ženskog roda. To je jedno izdvojeno odeljenje gdje su uglavnom ti prekršajci, kako ih oni zovu, ali shvatite ko se mogao naći tu. Verovatno neko ko u datom trenutku nije mogao da reguliše svoju novčanu kaznu iz ko zna kakvih vjerojatno socijalnih razloga i finansijskih. I ja baš u teškom psihičkom stanju. I ono što sam ja razgovarao sa njom, te žene su ozbiljno zavisne od cigareta, od kafe, od svega toga. Što moja supruga ne upražnjava, ali je nekako morala da doskoči i na taj način da kažem da napravi, kod je glupo je reći mito, ali neku konekciju sa njima preko tih. Hajde da kažem opijata, pošto ja pijem čaj ovog trenutka. Tako da je zaista za jednu ženu koja dolazi iz jedne zdrave, normalne porodice, iz vrlo pristojnih uslova za život, je ogroman šok da se nađe u takvoj sredini. Mi također imamo problem sa svojom decom. Upravo to hoću da vas pitam. Šta ste rekli deci? I koliko vaše najmlađe dete ima? Ima 3 godine. Pita za mamu, pretpostavljam. Da, naravno. Šta mu kažete? Pa pre svega, najstariji sin je bio sa nama, video je sve to i ja sam potpuno siguran da je to za njega jedna vrlo ozbiljna trauma. Sva sreća policajci koji su to radili i morat ću da pomenem i te policajce zaista i da stanem i u odbranu njih. Ako je to moguće, zaista jeste moguće i potrebno je. Drugi sin ima 15 godina, lako su mu to objasnili, oni su dečaci koji to već apsolutno razume. Imamo najveći problem sa ćerkom, ona ima 10 godina. Jako je teško, plašimo se da ne sazna od drugarica, od svega. Mi su rekli da je njihova majka, moja supruga, otišla na kraći put od nekoliko dana gdje su i oni zajedno sa njom odlazili u Austriju kod svoje bake. U stvari, da, kod svoje bake. Kod njihove bake, to jest. Tako da, oni još uvijek misle da je, malo su sad iznenađeni što ih nazove telefonom. I to je zaista neizvodljivo, mislim, kako bi našto bi to ličilo ako bi ih pozvala telefonom. Deca onako upražnjavaju neke redovne aktivnosti i trudimo se da im nadoknadimo. U ovom trenutku su moji otac i majka sa njima i to tako funkcioniše. Tako nekako još dan ili dva bismo uspeli, a verovatno je ozbiljan problem. Sin Dimitrije koji ima 5 godina je ustao ozbiljno uzrujen. Njegov san je otprilike bio ovakav. Ja sam pošao kod mame u Austriju, a nisam znao, mimo išli sam se, ona se vratila i došla kući. I bio je malo uplakan zbog toga što se mimo išli negdje. U putu to je naravno bio njegov san, ali hoću da kažem, dete ima traumu zbog toga što nije sa majkom. Jer definitivno nisu navikli da budu odvojeni od majke. Jer po prirodi posla vrlo često ceo dan budem odsutan ili čak nekad i više dana, ali jednostavno majka je uvijek prisutna sa njima. Naravno da se slažemo da je vaša supruga tamo gdje mjesto nije, ali želim da vas pitam da li ćete platiti te kazne? Tako je, mi smo već dobili uputstva kako će se to odigrati. Jedan, ajde kažem, prijatelj, pravnik, ne znam i da li je advokat zaista, je otprilike sve to prikupio i mi radimo na tome i nadam se da ćemo što kraće. I samo nam recite da li ćete vakcinisati vašu decu? Da, ukoliko dobijem jasne garancije da vakcina koju moje dete možda dobije neće snositi, zbog toga neće snositi nikakve posljedice. Također, izuzetno mi je važna garancija da bilo ko da potvrdi da moje dete nije predmet bilo kakvog eksperimenta. Mislim, to je najvažnija stvar u svemu ovome. Eventualno, ako mi se dozvoli da donesemo vakcine iz inostranstva, inače smo potpuno rešeni. Ali to naš zakon ne dozvoljava. Ja ne znam da li to dozvoljava, prosto ja nisam ni pravnik. Ja samo znam šta želim, znam šta je kao roditelj, znam šta je dobro za moju porodicu. Ako je dobro za porodicu u Italiji, ako je dobro za porodicu u Švajcarskoj, ako je dobro za porodicu u Nemačkoj, zaista mora biti dobro i za porodicu u Srbiji, jer mi čini mi se težimo da dostignemo njihov standard.
Dragana, pomenuli ste malo pre da su žene koje se bave poljoprivredom i koje žive domaćinstvom, koje žive u ruralnim predelima naše zemlje, da su marginalizovane i da na njih niko ne misli. Međutim, vi ste članica ženske snage Dveri i pokušavate da ih osnažite i da ih okupite. Da, da ih okupimo i da negujemo tu nadu i energiju da se neke stvari u Srbiji mogu promeniti. Ja bih želela da napomenem samo da prema podacima Republičkog zavoda za statistiku u Srbiji postoji 600.000 takvih žena koje se bave kućom i okućnicom. One danas nemaju nikakve beneficije od strane države, a pre nekoliko godina Međunarodna organizacija rada je usvojila konvenciju o radu u kući koji garantuje minimum zaštite takvim ženama. To podrazumeva minimum prava i minimum penzije. Mnoge zemlje su potpisale tu konvenciju, među njima su i Španija, Nemačka, Engleska i tako dalje. I primera radi, u Španiji takve žene imaju platu i takva je situacija i u Nemačkoj i u Engleskoj. Na Filipinima su recimo pod okriljem socijalnog i zdravstvenog osiguranja. Srbija, nažalost, nije potpisnik te konvencije i Srpski pokret Dveri, a posebno ženska snaga Dveri, se zalaže da svaka žena ima pravo na izbor da li će se baviti decom i domaćinstvom ili će moći da uskladi svoju profesionalnu karijeru sa tim obavezama. Ako se odlučila da svoj život posveti uzgoju dece i domaćinstva, brigu o domaćinstvu, ne sme zbog toga trpiti nikakve intelektualne i ekonomske posledice. Marija, od Dragane smo čuli da 600.000 žena apsolutno je nevidljivo za mnoge, nevidljivo u sistemu. Prosto, šta Dveri planiraju da urade? Kakav je program Dveri po tom pitanju? Mi smo se od samog početka, dakle, izjasnili da želimo da se zakonski reši podrška ženama koje žele da budu samo majke, da se zakonski reši podrška ženama koje žele da se bave svojom karijerom, imaju neki talenat koji žele da razvijaju, a pritom žele da budu majke. To sve mora zakonski biti rešeno. Zdravlje, pogotovo zdravlje ovih žena. Ako znamo da svaka četvrta žena oboli od raka grlića materice, da je rak dojke veoma čest, dakle, mi moramo sve te žene da prosto ohrabrujemo da redovno idu na kontrole, da im mi organizujemo lekarske preglede. To je sve na državi i da na kraju krajeva čak i te žene koje su u zatvoru imaju pravi... Nekako bih mogla da kažem da se mi borimo za privilegije za žene, a ne za ravnopravnost, klasičnu, rodnu ravnopravnost. Lično ne volim čak ni taj izraz. Zalažem se za polnu ravnopravnost. Ti rodovi su vrlo opasna stvar, jer evo i u UNDP izveštajima više nemamo samo LGBT, već i LGBTI. Svake godine se pojavi još neki novi rod. Ali neću da zalazim, to je kratko obrazloženje zašto kažem polna ravnopravnost. I naš ustav takođe prepoznaje dva pola, muškarca i žene. Dakle, mi jesmo ravnopravni, ali nismo jednaki. Naše prirodne razlike treba poštovati i žena u tom smislu mora da dobije privilegije. Ukoliko mi to zakonski ne rešimo, mi praktično čak i nestajemo kao narod, jer u normalnim državama, kakva smo mi do skoro bili, žene su te koje rađaju decu. I njih treba podržavati i deci treba dalje pružati adekvatnu zaštitu. Dakle, slučaj Jelene Miletić zapravo je sublimacija svih problema u ovoj državi. Ako se borimo za veći natalitet, ako znamo da je bela kuga zapravo jedan osnovni problem u Srbiji, gde praktično ostajemo bez stanovništva zbog male stope rasta, visokog mortaliteta, migracije u inostranstvo, da nam sad mlade
porodice, najobrazovaniji cvet našeg društva nam zapravo odlazi. Dakle, šta nam je borba? Borba nam je da stimulišemo ženu, da ona rađa, da se ne stidim, da kažem da, žene treba da rađaju i treba za to da dobiju podršku i možda ja sad nisam in za neku Zoranu Mihajlović ili da ne kažem sad ove druge gospođe, ali eto da sednemo pa da popričamo šta je tu loše ako mi kažemo da žena treba da rađa, a muškarac da brani državu, jer smo bili i tema podsmeha na tu temu, a ja sam samo pitala pa jel može obrnuto? Aleksandar Vučić pokušava da nas ubedi da može, ali to je nenormalno. Tačka. Da, hajde da se vratimo. Samo želim da vas pitam, šta ste vi kao porodica koja odgaja šestoro dece, pa da kažem, kakve ste beneficije dobili od države? Pa zaista ne. Ja ne mogu da pričam o tome, vjerojatno ih nije ni bilo da bih ja to nešto zapamtio, ali pa znam da trenutno država ne prepoznaje peto i šesto dete, jer oni su izvan porodičnog planiranja. To je neka, takva neka definicija svega toga. Ali bi se nadovezao na deo koji je već Marija pomenula. Mi ovog trenutka nemamo nameru da širimo mržnju prema ljudima koji nas ubeđuju da su vakcine ovakve kakve jesu dobre. Ne širimo mržnju prema ljudima koji kažu da je ispravan postupak, ne znam, policije i sudstva koji je odveo moju suprugu u zatvor. Ali smo u prilici da pozivamo na svest i na savest. Zaista, svako od nas može da se nađe u, to smo već i pričali, u ovakvoj situaciji. Ovde ne sme biti podela na tom nekom stranačkom nivou. Mi jesmo slučajno ili namerno predstavnici Srpskog pokreta Dveri, kome se, ajde, sad svi smo u ovome pa kažem, ali se desilo meni zato što sam pripadnik Dveri, već smo naveli neke ozbiljne razloge. Ali definitivno mi to može da se desi bilo kome. Vi znate da postoje ljudi koji apsolutno nisu politički angažovani, pa u tom smislu neće biti ni na kakav način zaštićeni. I neko je zamerio meni zašto sam uključio Srpski pokret Dveri. Pa dobro, ja sam član Gljivarskog udruženja Banja Koviljača, također sam član jednog motokluba, učestvujem u nekim, ajde, makar organizacijih nekih mototrka, ne znam u čega sve nisam član, ali oni zaista nisu mogli im pomogli. U ovom trenutku sasvim je prirodno bilo da Dveri izađu, jer Dveri kao stranka, jedina, čini mi se, stranka koja se iskreno zalaže za očuvanje porodice i porodičnih vrednosti, je sasvim logično sada pokazalo svoje pravo lice. I ovo je odličan primjer svim onim licemerima koji nas nazivaju, ne znam kako, da mi deklarativno to samo radimo, da suštinski zaista ne podržavamo porodicu. Pa evo, ovo smo pokazali, smo upravo, da, Dveri su stali iza mene. Pa znate, još jedna stvar je izuzetno važna. Pa ja sam u politici samo iz jednog razloga. Ali to ne mogu da razumeju ljudi koji se bave politikom, a imaju sve neke druge skrivene razloge. Moj razlog zašto se bavim politikom je moja porodica. Jer sam želeo da svojim uticajem, ma koliko to iznosilo u procentima ili promilima, promenim nešto na bolje za decu koja će ostati ovdje odrastati. Još jedna stvar je važna. Posle ovoga, s obzirom da sam čovjek određenih mogućnosti, bilo bi logično da pokupim svoju porodicu i odem negdje izvan granica ove zemlje. Ja to neću raditi. Ostaću ovdje dok ne odvonim. Dragana, zbog čega ste vi odvereni? Upravo iz istog razloga koji je Slaviša sada naveo, zbog svoje porodice, zbog svoje dece i njihove budućnosti, jer ova naša borba i jeste borba za pravo porodice i pravo dece. Kada kažete da se bavite ženama koje su domaćice, obraćaju se vama, šta vam kažu, šta im najviše nedostaje, šta im smeta u zemlji? Pa najviše im smeta to, ta neprimećenost i to što su skrajnute u društvu. Tako da drugi osnovni problem je koji je Marija navela. Nemojte zaboraviti da su to pretežno žene koje nemaju nikakva svoja lična finansijska primanja. Pretežno se bave poljoprivredom, a znate kakva je situacija danas u poljoprivredi. To je jedan organizam koji se nalazi na aparatima za veštačko održavanje u životu. Neretko
problem neoverene zdravstvene knjižice je izuzetno velik, tako da one najčešće ističu taj problem kao najveći, jer to im nisu u mogućnosti da redovno posećuju lekare. A opet sa druge strane, stalno čujemo apeli, idite kod lekara, zakažite svoj preventivni pregled na vreme i tako dalje. Privatne klinike nemaju novca. Međutim, one nemaju zdravstvenu knjižicu. Kako doći do zdravstvene knjižice? Učlaniti se u Srpsku naprednu stranku. To je vaša odgovor, da. Pa ja ne bih... Naravno, želim samo da vas pitam... Naravno da sam sarkastična. Jasno, jasno. Nećemo imati odgovor na ovo pitanje. Želim da vas pitam, dobili ste otkaz pre 2 godine, od čega sada živite? Od poljoprivrede. Poljoprivrede? Da. I srećom, umeđu vremenu, deca su mi se zaposlila. Tako da 2 od 3, treći je još uvek mali u osnovnoj školi, ali i sad nekako lakše se diše kada su, da, njih 2 zbrinuti. Da li vam nedostaje posao? Da li biste želeli da radite opet? Pa meni lično ne, zato što ja sam posvećen na oživljavanju tog svog velikog porodičnog poljoprivrednog imanja i želim da to nastavim kao porodičnu tradiciju. Meni je mnogo žao zbog tih ljudi i na početku razgovora sam to istakla, jer oni su ostali bez medicinske pomoći. Dakle, njima sada niko ne dođe? Ne. Oni nisu vamo našli zamenu? Ne, 2 godine posle mog otkaza još uvek nema medicinske sestre koje obilaze te bake i deke. Ma da je njima topla reč bila u stvari i najveći lek. Znate, ja kada sam počela da dolazim na pitanje kako ste ili šta radite, oni su odgovarali čekamo smrta. Posle toga su čekali mene. Tako da, žao mi je što moram da kažem, ali veliki broj njih je u toku ove 2 godine preminuo. Nažalost. Nažalost. I šta kažu uopšteni pećinci uopšte? Kakav odgovor imaju na to što ne brinu o najstarijim sugrađanima? Pa ništa, oni se prosto time ne bave i to je zatvorena tema. I svi ovi negde primjeri... Mediji su zatvoreni, nigde ne možete da govorite o tome. I svi ovi primjeri se negde kose sa upravo onim što za koje vrednosti se pokrete Dveri bori. Apsolutno. Zbog toga jesmo glasni. Mi, s obzirom da smo opozicija u ovom trenutku, ne možemo da menjamo zakonodavstvo, ali prosto gradimo jednu poziciju kada ćemo to moći i kada će naš uticaj biti veći. U trenutku kad je donošen zakon o obaveznom vakcinisanju i kada su represivne mere uvođene i u zakon o finansijskoj podršci porodicama, mi smo apelovali na ministra zdravlja i on je tada javno građanima obećao da će Torlak da radi, da će on sačuvati Torlak u domaćim rukama, a već tada je znao da to nije moguće. Dakle, kako jedan naš prijatelj kaže, dok vlada ova klovnokratija, glumatanje, mi samo možemo jedni drugima tako da pomažemo i Dveri to i rade. Mislim, evo i ovo je sada bio samo jedan primer. Žao nam je što je Jelena Miletić, da kažem, u toj situaciji, ali zaista joj se pomaže iskreno i od srca. Mislim da je vrlo interesantno da se sve ovo desilo nakon gostovanja u vašoj emisiji, kada sam ja na neki način afirmativno, čini mi se, predstavio na koncept moderne srpske porodice, moderne višedetne srpske porodice. Mislim da sam tada stavio prst u oko, od čega je nečije oko verovatno ispalo. Jednoj, ajde kažem, to je LGBT gay populacije ili koje već imaju ozbiljan uticaj na našu vlast, na ceo sistem, i smatram da su svi ovi ljudi koji sprovode ovo, da su izmanipulisani, da su uplašeni. Ja zaista ne zameram čak ni policajcima, ni sudstvu. Moram da kažem da sam dobio informaciju da su policajci, od kojih je jednog znam da je izuzetno korektan i dobar čovjek, trpeli ozbiljne pretnje od ljudi zbog toga što su radili, da li sa anonimnih profila ili kako god. To je užasna stvar. I ono što je moglo da se desi, što naravno nikad ne bi palo na pamet, jer mi, kao što sam rekao, nemamo razlog da širimo mržnju zbog svega ovoga. I ne podržavamo nikakvo nasilje. Zaista sam dobio
na raspolaganju desetine ili sve, da kažem, stotine ljudi koji su bili spremni da urade bilo šta u tom trenutku da zaštite jednu majku. Mislim da je to, da je, mogu da kažem, da je zaista sreća za sistem, za vlast što se desilo meni. Mi smo to onako vrlo mekano primili, cijel taj udarac, i pokušali smo da amortizujemo sav taj bes koji se javio u ljudima, koji se također osjećaju nezaštićeno, a imali su želju da doprinesu na bilo kakav način i da pomognu nam. Tako da, zaista ponovo apelujem na ljude, pre svega članove tamo nekih stranaka. Ima ih više, to nije jedna stranka, to je mnogo stranaka, mnogo. Čim su mnogo više nego u Savezu za Srbiju, mnogo loših, svakakvih, šarenih, ne znam kakvih. Apelujem da se probude, jer sve ovo, sistem koji će oni uspostaviti, kasnije možda nećemo moći da skinemo ako dođemo i mi na vlast. I to je vrlo ozbiljna stvar i mislim da treba da misle o svojim porodicama i o našoj budućnosti. Stigli smo do samog kraja emisije. Želim samo da rezimiramo ceo ovaj razgovor, s obzirom na to da smo pričali o raznim temama, ali pre svega da osnažimo porodicu, da osnažimo žene u ruralnim područjima, da im pružimo osnovno, a to je i medicinsku i zdravstvenu zaštitu i tako dalje, da postanu prosto vidljive u sistemu i da imaju zaposlenje ukoliko to žele, i također da se ne dobijaju otkazi ukoliko se pojavite na nekom protestnom skupu. Ali također, vi ste izjavili da ćete platiti kazne, ne bi li vaša supruga izašla iz zatvora, ali i da ćete vakcinisati decu, ali samo onim vakcinama za koje smatrate da su ispravne i za koje imate garanciju da neće imati nuspojave. Ja nisam kompetentan da pravim selekciju između vakcina, ali bih tražio, ja tražim za sebe, ali tražim za sve ljude koji ovako razmišljaju, ima nas mnogo i mnogo više nego što to predstavlja zakon, što predstavlja mediji i javnost, ima nas stotine hiljada, zaista pojedinaca ili slučajeva kao što je naš. Mi tražimo pismenu potvrdu za sve ono što sam rekao, da vakcine neće naneti štetu našoj deci i da mi nismo predmet njihovog eksperimenta. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji Uz jutarnju kafu. Poštovani gledaoci, vidimo se i sutra u 10 sati. Ostanite uz kanal Televizije Naše.